Jesti je zamišljeno da te održava naravno, ali tko je rekao da ne može biti i zabavno, pogotovo kada imaš hranu nagomilanu visoko kao nebo, ispred sebe, kao što će imati naša ekipa danas. Dobrodošli u naš posljednji izazov. I počet ćemo s crvenim paprikama. Ovo će biti loše. Netko mi pomozite, prestravljen sam, izgorjet ću. Drhtim samo gledajući ovu kulu bola. U redu, idemo. U redu, ja ću prvi. Želite mi sreću, ekipa? Gore je nego što sam mislio. Ne mogu ovo jesti. Mislim da bismo vjerojatno trebali nazvati vatrogasce sada, za svaki slučaj. Ja sam jak, mogu ovo. Ne mogu. Peče. Ugasi vatru odmah. Ne. Vidiš? Ledena voda također pomaže. Bio sam spreman na ovo. Ne brini. Tede, spasio si ovaj izazov. I što je još važnije, mene. Hvala. Izgleda da sam ja na redu. Bilo je lijepo poznavati vas oboje. Njom. Au. Toliko je čilija. Ne, palo je. Morat ću to ovako pojesti. Samo gledanje je bolno. Zapravo je u redu. Mislim da sam prošao ovu rundu. Ozbiljno. Kako je to moguće? Mislim da će začin uskoro pokazati svoju ružnu stranu. Ne. Wow, to je sjajno. To je bolje. Zasljepljuje me. Naočale će to popraviti. Mogao bih iskoristiti vatru. I za tebe sam, Mary. Rekao sam ti da ih mogu podnijeti. To si učinio. Evo, pogledaj to oko. Jedna mala gumena očna jabučica, ali ukusna. 1, 2, 3, dosta za mene. Nemaš ništa na mojem posluživanju. Wow, da, ne, nema šanse. Ne, i svaki od njih je moj. Wow, počet ću mi prvi. Ova stvar je nevjerojatno ukusna. Takva sjajna poslastica. Tede, tvoja šala ju je silno prestrašila. Hajde, bilo je smiješno. Idem dalje i sada ću ih pojesti. Wow, da, sad vidim. Kako zabavno. Dobro do posljednjeg zalogaja. Puno bolje od čilija. Da, Mary, jesi li spremna? Malo magije prvo. Wow, kako si to napravila? Wow, da, vrijeme je da otvorimo sezonu plivanja. Sjajno. Uranjam. Nema šanse. Gdje je nestala? Ovdje ja... 9 od 10. Slažem se. Tko je za burger? Što? Ja, ali zašto je moj tako mali? Nije cool. Tada! Moj burger je puno impresivniji. Puštini me. Moram da sanjam. Odlično. Ovo će potrajati. Imam lukavi plan. Što si isplanirao? Hej, Mary, pogledaj što je tamo. Znam kako pripremiti malo iznenađenje za tebe. Nema ničega tamo. Ostavite me na miru. Ne. U pravu si. Dosta. Želim jesti. Što? Gdje ideš? Stani tu. Wow. Trči okolo. To je u redu. Zaustavit ću ovo. Imam te. Tako je. Drago mi je da sam te uhvatio. Ovaj burger je ukusan. Ti idi sljedeći. Ja ću pričekati. Hvala. Tako sam spreman ovo smazati. Nisam siguran da je to najbolji pristup. Ni ja. Radilo je sasvim dobro. Dobro onda. Jupi! Čekaj. Pogledaj svoj trbuh. Moj Bože. Ne. Drži se. Moram trčati. Ovo uopće ne pomaže. Pa bih mogao i završiti ovo. Lijepa si bez obzira na sve. U pravu si, Tede. Vrijeme je za majstorski tečaj jedenja burgera. Da! Idemo.
idemo na ovo. Nom, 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 nom. To je luda količina mesa. Nom, nom, nom. Ide prebrzo. Ne. Ovo neće dobro završiti. Ne. Izgleda tako ukusno. Nom, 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 nom. Pa, to je očekivan ishod. Pogledaj Tede. Hej. Hej. Vau. Moj Bože. Ne, ne, ne. Ne smi se. Skinut ću ovo u trenu. Au. Daj 5. Pa, čokoladna jaja. Kladim se da je ovo ukusno, ali kad ih je više, ima više okusa. A kad ih je brdo, život je dobar. Wow. U redu. Moje, ruke k sebi. Idem. Hej, imaju nešto unutra. Wow, sjajno. Nema šanse. Opa, ovo je nevjerojatno fantastično. Da, nikada nisam jeo nešto tako dobro. Wow, tako sam uzbuđen. I još jedno. Grozno! To je sirovo jaje. Najgore iznenađenje ikad. Ne. Nadam se da sam dobio dobar. Ne! Moram biti siguran. Što mogu čuti unutra? Mislim da je sve u redu. Pa što je unutra? Evo što. Pogledaj. Imam igračku. A ti nemaš. Super. Možeš biti stvarno dosadan. Igračka. Što? Prazno je? Ne? Mislim, tako tužno. Kakvo razočaranje. Tako sam sada tužan. Čokolada će pomoći. Ne uzrujavaj se. Sljedeći put ćeš sigurno pazit. Nema više čekanja. Ovo će biti nevjerojatno. Pripremi se. Ne. Ne, nemoj. Uzmi to i to. Nevjerojatno. Mary je tako krvoločna. Bože! Ne! Sad su svi otvoreni. Volim to. Pogledaj sve te igračke i čokoladu, naravno. Brokula? Pa, to je razočarenje. Ne volim povrće. Isto. Reci mi da to nije za mene. Reci. Što? Opet ja prvi? Dobro. Poželi mi sreću. Zbogom okrutni svijete. Ovo je kraj. Ustani, Tede. I niste zabavni. Imam ideju kako ovo učiniti bržim. Zdravi smudi će pomoći. Je li dobro? Želiš probati? Ni malo. Mogu ja to. Ili ne mogu. Čovječe. To je bilo slatko. Hej, gdje je otišla? Pokušava se izvući iz ovoga. Evo je. Tako podmukla. Žao mi je što prekidam, ali spasi me, molim te, ne mogu se vratiti. Onda ćemo ti poslati tvoju. Pazi tamo. Ne. Ulovi. Dođi i uzmi. Sve ovo je za tebe. Pa, ovo je neočekivani preokret. Lijepo napravljeno. I evo je. Hej, slatkice. Brokula je grozna, čovječe. Odvratno. Daj. Posljednje, ali ne manje važno. Pomfrit. stvarno? Jedan krumpirić. Jadno. Imam ih puno više. Ne mogu ni vidjeti koliko visoko ova kula ide. Završavam s ovim ovdje i sada. Tako dobro. Nema jedenja krumpirića bez kečapa za mene. To je već bolje. Da, takva dobra ideja. Kečap, dodaj ga. Tede, pazite. Vas dvoje ste zli. Ova boca je prilično mala i tužna. Ja imam ovo. Spreman? Evo me. Wow. Kao arkadna igra. Da, najbolja koju sam ikad igrao.
Evo nas. Jupi. Oh, ne. O, da, evo moje osvete. O, ne. Ne. Molim te, nemoj. Stani. Napadnut sam. Da, jesi? Ulila si umak na mene, učinit ću isto. Borba! Ima još, uživaj. Tako si zloban. Mislim da to nikada neće očistiti. Svi ti beskrajni slojevi hrane zaista ti pomažu da zaboraviš na svoje probleme. Veliki pljesak za naš trio što su bili tako smiješni u ovom izazovu. Bravo svima! Do sljedećeg puta!